Dobar dan i dobrodošli. Gledate emisiju Pričajmo o tome. Danas pričamo o anksioznosti. To je lebdeći, neodređeni strah, teskoba. Kada gledamo nastupe pevačice Adele, mi ne vidimo da ona na bini ima anksiozne napade i napade panike. Ja vam moram nešto priznati, da sam i sama imala socijalnu anksioznost u pubertetu i da sam nekako uspela da prevaziđem uz pomoć muzike i gitare. Kako da vi prevaziđete i koje su rešenja, reći će vam moja današnja gošća Gorana Rakić-Bajić. Gorana, čao. Ćao, Nevena. Jako mi je drago da si moja gošća danas. Moram nešto da ti priznam, imam tremu. Možda mi ti tu možeš pomoći. Malo mi onako, evo, znoje mi se dlanovi. Šta mogu da uradim da se malo opustim? A kako dišeš? Pa malo je ubrzano, ovako srce mi radi. Aha, srce radi, srce kuca da, i malo kuca. Ubrzano dišeš, pliče dišeš. Tako je. Jel ti se malo onako u glavi? Pa malo onako imam zvezdice. Pa dobro, imaš sve što bi mogli da rešimo. Ili u stvari, ajde da probamo da rešimo sa jednom vežbom disanja, jednom jako kratkom vežbom disanja. Možeš. Hoćeš da probamo? Ajde, hoću, naravno da hoću. Ovako, sedneš tako da ti bude udobno. Dakle, okay. Možeš ovako, ako ti je udobnije i noge čak da prekrasiš okay. Bolje, ako možeš da spustiš evo. Noge dole, ali najvažnije od svega je da je udobno. Dobro. Vežba je jako jednostavna. Zahteva da se fokusiraš na način kako dišeš i zahteva malo brojanja. Ja ću sad prvo da ti ispričam kako, pa ćemo onda probati zajedno. Dakle, udišeš na nos i jednu ruku staviš ovako na stomak, da bi ti bilo lakše da primetiš da ti se stomak pomera. Pošto dobro. Nam je poenta ove vežbe da to pliče disanje, zbog kojeg nam se znoje ruke, vrti u glavi i srce ubrzano kuca, da ga malo produbimo. Kada duboko dišemo, onda svi ti vegetativni simptomi se smire i bude nam lakše. I disat ćemo tako što ćeš udisati tako dok brojiš u sebi do 4, pa kada udahneš i osjetiš da ti se ruka malo pomerila, dobro. Onda pauza je 1, 2, 3, 4 i onda izdisaj koji može da bude i na nos i na usta i koji je isto 4, koji može slobodno da bude duži i 5. Ajde da probamo da vidimo da li ti je 4 u redu za brojanje, pošto taj broj može da se varira, može da bude i 5. Ćemo da probamo ajde, sa 4. Dobro. Ajde. Dakle, udah na nos, ja brojim 1, 2, 3, 4, osjetiš da ti se pomera ruka, brojiš 1, 2, 3, 4 i izdisaj. Super, super. Ajde još jednom da utvrdimo. Udišemo 1, 2, 3, 4, pauza do 4, izdisaj. I tako dišeš jedno 5 minuta. Dobro. I trema se značajno spusti. E sad, dobro bi bilo vežbati dve nedelje svaki dan da bi to imalo nekog efekta ukoliko je ta trema veoma, veoma intenzivna i ukoliko ona prelazi negde u nešto što nazivamo socijalna anksioznost ili socijalna fobija ili u bilo koji od kompleksnijih problema vezanih za anksioznost kao što je generalizovani anksiozni poremećaj ili kao što su panični napadi. Nije dosta sad ovako malo da dišemo. Da, naravno, verujem da malo, mislim, ovo mi sad kod treme pomaže, ali da, danas pričamo o anksioznosti i kažeš da, je, da su te vežbe potrebne mnogo, mnogo češće. Kad god da se nađem u nekoj takvoj situaciji gde osetimo ove simptome, bilo bi dobro da se te vežbe disanja urade. Ali šta je u stvari anksioznost? Anksioznost je najjednostavnije rečeno preterana briga. Dakle, mi svi brinemo i normalno je da brinemo i očekivano je da brinemo, tu nema ništa sporno. Međutim, onog momenta kada ta briga nas počinje već jako da ometa,
Recimo sad da sam ja dolazila ovamo i jako brinula da li će mi se desiti nešto na putu, pa sam onda toliko uplašila da mi je teško uopšte da stignem, da dođem ili da odustanem, da nazovem i da kažem izvini, ja stvarno ovo ne mogu. Tada je u pitanju nešto što već spada u domen psihopatologije i nešto što nazivamo anksioznim poremećajem. A za anksioznost su ti simptomi malo drugačiji nego što je u pitanju trema. Dakle, imate neke zbunjenosti u glavi, zamagljenosti, nemogućnosti koncentracije, onda također tog plitkog disanja. Plitko disanje je generalno povezano sa strahom, pošto je u osnovi anksioznosti strah, onda mi priče dišemo, ali to ne primetimo. Uh-huh. Sada ja mogu da se fokusiram pa da primetim, aha, evo, tek sad sam duboko udahnula, ali normalno kada funkcionišemo i kada smo fokusirani na nešto drugo, to uopšte ne primetimo. A onda kada nam se disanje promeni i kad postane pliće, ono što nam se u stvari desi je da nam se promeni fiziologija i zato imamo te neprijatne fiziološke simptome, kao što je vrtoglavica, kao što je plitko disanje, kao što je nemir, ne mogu da se smirim, stalno nešto cupkam, kao što su napeti mišići. Pošto ono što se nama desi je da se mi kad osetimo te fiziološke simptome, uplašimo. Mm-hmm. I onda, pošto strah nas priprema za akciju bori se ili beži, koja je imala smisla nekada davno i koja je nama jako puno značila, u ovom momentu, pošto mi više nemamo medveda ispred sebe koji će nas pojesti, nego imamo uglavnom neke zamišljene situacije koje mi doživljavamo kao opasne iz bilo kog razloga, negde onda nama to lučenje adrenalina ne prija, nego nam upravo donosi tu teskobu i taj nemir i još dodatni strah, pošto pogrešno tumačimo naše mm-hmm. simptome. Mislim da negde postoje predrasuda da recimo ljudi koji se bave nekim javnim poslom ili kad gledamo recimo profesore koji drže predavanje ili kad vidimo da neko barata nekom situacijom, da on nema anksioznost ili nema panični napad, ali to u stvari nije tako. Da, to čak u knjigama piše da strah od javnog nastupa je jedan od najčešćih oblika ispoljavanja socijalne fobije, odnosno socijalne anksioznosti. Tako da, to je neka naša ideja kakvi su u stvari ljudi koji su na sceni. Na sceni. I kako mi to zamišljamo. Ali uopšte nije retka pojava da ljudi koji su na sceni ili ljudi koji drže nastavu također su visoko anksiozni. Na koji način mogu da potraže pomoć i na koji način, ko je prvi taj kome se oni u stvari obraćaju? Socijalna anksioznost je specifična u odnosu na druge anksiozne poremeće po tome što se ona javlja ranije. Ne, veoma često se javlja u adolescenciji upravo i negde u tom momentu mlada osoba može da se obrati za početak školskom psihologu recimo. Ako ne školskom psihologu, ako nema poverenja u školskog psihologa, onda može da se obrati dalje nekome u savjetovalištu za mlade. Ovde postoji u savjetovalištu za mlade psiholog koji je upravo namenjen adolescentima. Također na raspolaganju su i razni SOS telefoni ili sad u poslednje vrijeme otvoreno i savjetovalište Pričamo kod kuće koje je vezano za chat i mogu i da pišu ako im je tako lakše. Da. Bez obzira koja je profesija u pitanju, bez obzira na godine, koji su neki savjeti koje možemo gledaocima dati što se tiče anksioznosti? Pa prvi i osnovni savjet je potražiti stručnu pomoć. Dakle, ne nadati se da će to proći samo od sebe. To jeste nešto što je najvažnije. U smislu da mi možemo ceo život da živimo sa simptomima anksioznosti, ali zašto ne bi učinili da nama bude lakše i bolje? Ti si uspela svoju temu i svoju socijalnu anksioznost da prevaziđeš
pomoću gitare i to je sjajno. Jedino što nema baš puno ljudi koji sviraju gitaru i koji na taj način izađu na kraj sa tom nekom adolescentnom anksioznošću. Kada se obrate stručnjaku bilo kojem za pomoć, onda stvari već idu lakše. U smislu da onda dobiju pomoć da sami se izbave sa svojim problemom na način koji je za njih najbolji. To je ono što je negde važno, da je upravo taj individualizovani pristup. Ne postoji nešto kao sad top 10 savjeta kako prevazići anksioznost, mada bi bilo lepo da postoji i za anksioznost i za sve ostalo. Međutim, toga nema. Koriste se individualizovani pristup. Ono što na čemu se radi je neka promjena životnih navika, pošto je nekad samo to dovoljno. Nekada jednostavno samo, na primjer, nedovoljno spavamo ili unosimo previše šećera ili nekada su nam hormoni samo pobrkani i odmah se reguliše. Pogotovo recimo u slučaju paničnih napada koji su izuzetno fizički neprijatni i gde ljudi veoma često misle da će umreti. Toliko im jako lupa srce, toliko im se ubrza disanje, imaju izraženu vrtoglavicu, ne mogu da udahnu, ne mogu da izdahnu, imaju utisak kao da nisu više oni. Bude teško da mislimo kao što inače mislimo i potrebna nam je neka pomoć koja nekada može biti samo verbalna, a nekada zahteva i farmakoterapiju koja je privremena. Ljudi nekad imaju ideju, sad ako počnem da pijem lekove, to je kraj. Zauvek. Zauvek. Nema nazad. To nije tako. Lekovi se piju pogotovo kada pričamo o anksioznim poremećajima, a sada o njima pričamo, oni se piju neko vreme dok nam ne bude bolje. Pogotovo kada je osoba dugo trpela i kada dugo nije htela da, nije mogla, da potraži pomoć, onda se organizam iscrpi i onda nam fali neka ta početna energija da bismo uopšte mogli da krenemo i da na neki način pomognemo sebi. E onda u takvim slučajevima lekovi dobro dođu da na početku daju malo te početne energije, da ne trpimo ta neprijatna stanje. Evo, to je onako fizički jako neprijatno stanje. Da. Koje je konstantno, recimo u slučaju generalizovanog anksioznog. Kod panika je, nije konstantno, ali zna da bude dugotrajno. Ono što je suština cele priče je da je potrebno obratiti se nekom stručnom licu. Da li je to psiholog, da li je to psihoterapeut ili je to psihijatar, sasvim je sve jedno. Neke uznapredovale fobije ili anksiozne poremeće potrebno je lečiti sa lekovima uz psihoterapiju. A za neke jednostavnije forme dovoljno je samo stručna podrška, objašnjavanje toga šta je u osnovi tog procesa. Nama je lakše kada znamo zašto nam se to dešava. Gorana, ja više nemam tremu. Možda malo još onako osetim neki strah, morat ću još da uradim par vežbi. Naravno i da popričam s tobom, ali van kamera. Tako da, hvala ti puno što si bila moja gošća. Hvala tebi što si me pozvala. Bilo mi je pravo zadovoljstvo. Možda još jednom da uradimo vežbe, gledaoci. Šta da vam kažem, stručnjaci su tu za vas, a mi za kraj možemo da uradimo vežbe ovako za jednu generalnu tremu. Brojimo do 4, može? Do 4, može.